Uobičajeno je da na Dan žena 8. marta pripadnice lepšeg pola dobijaju cveće, slatkiše, razne sitnice, ali i skupocene poklone, pa smo pitali sugrađanke šta im više znači, da li sam poklon ili pažnja najbližih, a muškarce da li žene više vole poklone ili neka druga iznenađenja. Svakoj jednoj ženi koja i u godinama i mlađe, svi žele neku pažnju. To im je najveća radost. Više volim da mi pokloni pažnju. U kom smislu? Pa da nije nervozan, da se lepo mi obraća i tako. Gospodje same izaberu šta im treba. Pa poklon od unuke, čerke i tako svima srećnim, svim ženama srećan, nas i Marti, sve najbolje. Pa neka ružica, nešto tako, ništa specijalno. Nešto neobično uvek, originalno. Iznenadim je svaki put. Da li žene vole više poklon ili pažnju? Poklon. Pa cvet neki ili tako nešto. Buket cveće ili neki tako neki skroman poklončić. Samo hvala i volim te, mama. Naprimer, pošto imam samo sinove, imam troje unučadi i reči su mi dovoljne. Emotivnu pažnju. Mislim da pokloni nisu toliko bitni. Jedan lep osmeh draži od cveća. Poklon je ipak nekako simbolično, nešto konkretno. A u svakom slučaju da je pažnja daleko važnija, jer pažnja je veća, poklon je samo simbolika, a pažnja je ono pravo. Uglavnom je to neki ručak sa suprugom i sa ćerkicom i tako. Odlazak u bioskop i to je to. Ja mislim da više uživaju u poklonima. Najbolja pažnja i sreća i veselje, da smo veseli i zdravlje, ništa više. Koji vid pažnje iz dosadašnjeg iskustva? I ljubavne, 66 godina, i ljubavne i svakak.